Dobar dan. Gledate Osvrt koji se ponovo bavi temama sa kojima smo mislili da smo se oprostili pre izvesnog vremena. Dakle, radimo ponovo isto, pružamo vam informacije i tako pokušavamo da što brže i sa što manje posledica izađemo iz svega ovoga. U tome nam danas pomaže gradonačelnik Beograda, profesor dr. Zoran Radojičić. Dobro nam došli, profesore. Ja moram odmah da vas pitam na početku. Juče su nekolicina mojih kolega na portalima, evo, boga mi i ja moram priznati da nisam bila u prvom trenutku sigurna, preneli kako je u Beogradu uvedeno vanredno stanje. Posle nam je to objašnjeno da su to mere. Što zapravo to znači? Gde je tu, jasno nam je da je velika razlika? Da, pa uvedena je vanredna situacija. To je sada terminološki pravni termini koji su važni pre svega za ljude koji se bave pravom, ali suštinski imaju različite reperkusije na naše mere i na svakodnevni život. Znači, gradski krizni štab je uveo vanrednu situaciju, a na osnovu toga je vlada Republike Srbije da uvela mere koje smo mi posle toga naredbom, oni su doneli odluku, a mi smo posle toga našim naredbama te mere definisali i one će od noća su počeli da se sprovode neke, a neke od ponedeljka. A dogodi se je samo situacija, tu ne postoji ona opcija zatvaranja, ne znam, od 5 sati ne možete da izlazite, to još tako nešto nije uključeno. Jasno mi je da nije ni ovim merama, ali hoću da kažem, dogod se ne proglasi vanredna situacija, to ne može da bude. Da, vanredno stanje, kada bi se proglasilo, onda bi razmišljali o takvim merama. U ovom trenutku to nije bio cilj, nije bila procena da treba ići u tom pravcu i mislim da su ovo način i mere adekvatnije trenutku. Znači, suštinski ta vanredna situacija nam omogućava da te mere što bolje i što lakše sprovedemo u delo. To je suština u stvari. Te terminologije koja je, kažem, više pravna, često dovodi u zabunu stanovnike, ljude koji slušaju ovo i ako niste u pravnoj struci to stvara konfuziju, ali suština je toga. To nam omogućava da ove mere lakše sprovedemo u delu. A sada ćete nam reći koje su to mere koje stupaju na snagu? Znači, suština je da od noća do 12 sati s jedne strane je obavezno nošenje maski u zatvorenom prostoru, s druge strane od ponedeljka postoji mogućnost kažnjavanja ukoliko neko ne nosi masku. Druga stvar da je u zatvorenom prostoru dozvoljeno da se bude 100 lica, na otvorenom okupljanje 500 lica. Insistira se ponovo na distanciji od 1,5 metar između ljudi i takođe da se ugostiteljski objekti, noćni klubovi, kafići, njihov rad se ograničava do 23, tačnije 23 do 06 u zatvorenom prostoru ne mogu da rade. To znači da sinoć ko nije zatvorio 23 nije ništa prekršio. Da, znači faktički su te mere krenule od noća sa 24 časa, ali od ponoći, ali suštinski znači faktički danas, večerašnja noć je ta prva koja je. Ali se koliko sutra još uvek ne kažnjavaju ljudi? Od ponedeljka ujutru postoji mogućnost kažnjavanja. Ali naglašavam danas više puta u toku dana, nije suština u tome da kažnjavamo. Znači, to je poslednja mera, to je za bahato ponašanje, to je ako se neko, ali ja verujem da je tih ljudi jako malo, to i namerno radi i bahato se ponaša u smislu neću iz inata ili namerno i hoću da ugrozim nečiji život, ta mera stoji kao poslednja instanca. To znači da se to dešavalo? Pa ne kažem, ali u svakom društvu postoje psihopatologija, to je uvek neka statistička greška, vrlo mali procenat, ali jednostavno moramo poslati poruku u tom segmentu da se takve stvari ne tolerišu. Velika većina, ogromna većina Beograđana poštuje mere i videli ste kako se situacija i pogoršavala, kako su shvatali težinu situacije, tako se vidi golim okom, bez neke velike analize, da ljudi mere poštuju ozbiljnije iz dana u dan. A sad, bez obzira što kažemo, nisu sankcije najvažnije, ali prosto činjenica da se pokazalo da ukoliko ne uslede sankcije, da nismo baš mnogo dobrovoljno. Ne slažem se sa vama. Znači, većina ljudi u Beogradu poštuje mere, većina ljudi se zrelo ponaša. Najbolji primer su naši stari sugrađani koji su, sećate se, i u martu i aprilu vrlo striktno se držali mera, vodili računa i o sebi i o svima nama. Tako da mnogo, mnogo više primera dobrih nego loših. Ali mi smo, verovatno, kao i većina ljudi, skloni da se više pažnje obraćamo, što je možda i dobro, povećamo procenat pozitivnog odgovora. Ali, kažem, kad se malo odmaknemo, kad pogledamo sa distance, kad vidimo neprijatelja s kojim se borimo,
neprijatelj je... A još ga i ne vidimo. Da, a možemo ga nazvati vrlo lukavim ili, s druge strane, da nemamo dovoljno znanja pa da nam u stvari izgleda tako lukav i ponaša se nepredvidivo, pa vara čak i nauku, vara i stručna lica i epidemiologe. Tako da u toj borbi mislim da se ponašamo jako dobro. E sad, opet ću vas pitati za sankcije. Čuli smo da komunalni policajci nisu ti koji zapravo imaju mogućnost kažnjavanja. Kako će to zapravo u praksi izgledati? Kako će neko da opomene? Kako će posle da bude kažnjen? Prema Zakonu o zdravstvenoj zaštiti u borbi protiv zaraznih bolesti, u stvari je inspekcija Ministarstva zdravlja odgovorna za to i oni faktički mogu da naplaćaju, sanitarna inspekcija Ministarstva zdravlja, oni faktički mogu da naplaćaju te kazne. Ali sigurno da će zajedno sa službama gradskim i te službe Ministarstva zdravlja zajedno sprovoditi te mere. Mi ćemo im asistirati. Najgore je kad počnemo da pričamo o tome, ja ovaj je nadležan, ovaj nije nadležan. Na to sam alergičan. Jer jednostavno to uvek šalje poruku ljudima. Ja otprilike se sećam one situacije kad nisam bio gradonačelnik pa sam na nekom šalteru pa mi kaže ovo nije moje, evo papiri pa idite na drugi šalter. Svima nama je to jedan grozan osjećaj. I kada se priča o nadležnostima, uvek na to me asocira, ali s druge strane moramo se voditi normama pravnim da sutra nemamo problem. Ako nekog, ako dođemo u situaciju da nekog moramo da kaznimo, onda moramo to uraditi po proceduri kako je propisano zakon. A na koji način možemo da se zaštitimo ukoliko, na primjer, mi smo ispoštovali i stavili smo maske, ali osoba koja je sa nama u prostoriji, ne želi to da učini. Sad znam da ovo malo zvuči kao cinkarenje one druge osobe, ali prosto tako je. Da. Situacija takva kako jeste, čovjek mora da brine, ili brinući za svoj život, brine i za neki svoje daj bliže i šire od toga. Znači, šta učinimo, kome se obratimo ukoliko neko u našoj blizini ne bi da... Krenut ćemo od činjenica. Znači, ako jedna osoba nosi masku, a druga osoba ne nosi masku, šanse da se ta druga osoba zarazi su 10%, što je jako malo. Ako ne nosi jedna i druga osoba masku, onda je ta šansa 70%. Znači, drastično je manja šansa. Na taj način što vi vodite računa o sebi i nosite masku i držite odstojanje, vi ste već značajno sebe zaštitili. Ja polazim od toga da mnogi od nas zaborave da stave masku. Naravno. Ja lično. Vrlo često mi se to desi pa se vratim. Krenem na vrata pa vidim da sam zaboravio masku pa se vratim. Znači, to jeste jedna okolnost na koju nismo naučili svi mi i jednostavno moramo da se podsjećamo. Tako da na jedan ljubazan i fin način sigurno možemo da utičemo na osobu sa druge strane da na taj način zaštiti i sebe i nas. Ali opet se vraćamo na onu situaciju, ako se radi o psihopatologiji gde neko namerno hoće da vas ugrozi, onda postoje jasne procedure kao u svakoj drugoj situaciji gde neko verbalno ili fizički hoće da vam nanese štetu, vi ćete zvati policiju, naravno, u tim situacijama. Ali moramo da naglasimo, mi smo sada u ovoj situaciji da ja nosim masku, vi ne nosite. To je naša, ovo je razdaljina koju smo... Da, razdaljina je propisana, naš je dogovor, tako da možda i zbog razgovetnosti kada govorim, možda bi ja trebalo da skinem masku, ali kažem, postoje situacija gde jednostavno postoji dogovor i koordinacija da ko nosi masku, ko ne nosi masku. Ja sam vrlo disciplinovana, moram da kažem, ovo je samo zbog razumljivosti. Hoću da kažem, ali ovo zajedno objašnjavamo gledalcima, da je ovo naš dogovor zajednički, tako da. Da. Još bih vas pitala, taj zabrana rada posle 23 sata i to je onako, nije na baš, svi smo to nekako shvatili, prestaju da rade kafići i restorani. Šta se to znači? Ko spada pod te ugostiteljske objekte koji staju? Šta je sa prodavnicama koji inače rade noću? Šta je sa kioscima brze hrane? Dokoliko oni? Znači, ovdje pričamo o zatvorenom prostoru. Jasno. Sve što je u zatvorenom prostoru faktički ne sme da radi od 23 sata pa nadalje do 6 sati. Pre svega ovim su definisani ugostiteljski objekti. Na otvorenom prostoru ova mera nije propisana. Pratit ćemo situaciju svakog dana. Na 3 do 7 dana ćemo praviti presek. Ukoliko se pokaže da ove mere ne daju dovoljne rezultate koje želimo, njih ćemo pooštravati. Pomerat ćemo tu granicu i povećavat ćemo broj i institucija i jednostavno firmi i svih onih koji rade i pružaju razne usluge, pomerat ćemo jednostavno, imat ćemo veći obuhvat, na taj način ćemo pokušavati da pojačamo
rezultat koji želimo da postignemo, ali ja verujem da ćemo ovim merama usporiti epidemiju. Profesor, verujem da će vas zanimati da pogledate, proveravali smo koliko Beograđani poštuju ove mere ili i da li nose maske u zatvorenom prostoru. Prvi utisak jeste da su Beograđani svesni loše epidemiološke slike koja je trenutno primetna u glavnom gradu. Iako na otvorenom retko ko nosi masku, na zatvorenom prostoru situacija je malo drugačija. Mi se pridržavamo mjera, nosimo masku u zatvorenom prostoru, vršimo sredstva za dezinfekciju, koristimo sve što treba, ali opšte stanje je da se svi očigledno ne pridržavaju. Ja nisam siguran da sam vidio sve mere, ali podržavam mere. Stari ljudi moraju da poštuju. Mi moramo. Mi obavezno. A i da ne moramo poštovati. Nosite masku u zatvorenom prostoru? Uvek. Definitivno da ja poštujem mjere i sve što se kaže, jer opet šta drugo mogu da uradim. Jel. Najmanje što mogu da uradim je da stavim masku. Pa evo, ja sam sad s prijateljim na kafi, pa pošto ne znamo da li smo zaraženi, obojica nosimo maske. Primetili smo da u javnom prevozu svi građani nose zaštitne maske, dok se distanca od metar i po generalno i ne poštuje. A šta kažu ugostitelji? Koliko se građani pridržavaju mera i koliko će ovo ograničenje rada uticati na njih? Sporadično, od slučaja do slučaja, u Bašti nije obavezno nošenje maski. E sad, kad ulaze unutra, to je već sporadično, manje više neko nosi. Ali opet u procentima više njih nosi masku nego što ne nosi. A opet očekujemo od ponedjeljka kada se budu naplaćivale te najavljene kazne. Verovatno će i ovi ostali se sad uplašiti pa će nositi valjda i oni. Mi uvek primenjujemo sve mere koje država propisuje, naravno samim tim štitimo nas i naše goste. Ovo je generalno pogodilo ceo svet, ne samo nas, i mislim i nadam se najiskrenije da će to brzo proći. Naravno da nas je pogodilo i finansijski i poslovno i kako god. Da li se poštuju nove mere, kontrolisaće komunalna milicija, vlasnici ugostiteljskih objekata ili obezbeđenje, a u slučaju da vas zateknu bez maske sledi kazna od 5000 dinara koju može da piše isključivo sanitarna inspekcija. Epidemiolog Predrag Kon ističe da je intenzitet prenošenja virusa u Beogradu od početka izuzetno visok. Ako svi nose masku u zatvorenom prostoru, šansa za prenos virusa je svega 1%. Pošto mi ne znamo ko je nosilac virusa, ko nije, mi nemamo izlaz drugi nego da svi obavezno nose masku u zatvorenom prostoru i to je mera koja će sasvim sigurno dati rezultate, pogotovo na duži rok. Ovo nije kratkoročna mera, to treba shvatiti, ovo je dugoročna mera. Ova naredna nedelja jednostavno može da bude i stagnacija, može da bude i blagi porast, eventualno ako je sreće i blagi pad, ali rezultati sprovođenja ovih mera tek ćemo videti za 7 do 10 dana. I imunolog Srđan Janković upozorava da se opet nalazimo u situaciji kada imamo uzlaznu epidemijsku krivu, kao i da potpuno zdravi mogu da imaju težu kliničku sliku. Zdravstveni sistem je naravno opet u opasnosti. To je situacija donekle slična, mada ne u potpunosti slična onoj koju smo imali inicijalno u ovoj epidemiji. I kao i tada, i sada ponovo moramo da se setimo onih najvažnijih reči, sprostimo krivu. Struka očekuje da će kroz nekoliko nedelja biti povoljna epidemiološka situacija, ali podsjećaju da to zavisi u najvećoj meri od discipline građana. Evo i na ove poslednje reči da se i mi negde zakačimo. Ove predložene mere su do 18. jula. Tako je to negde period u kome se očekuje da bi moglo da se vidi neki pozitivan rezultat? Da, znači mere su oročene na 2 nedelje i kao što je dr. Koni rekao, na 3 do 7 dana ćemo pratiti, a očekujemo za 7 do 10 dana rezultate. U zavisnosti od tih rezultata ćemo se ponašati. Suština je da pokušamo da usporimo širenje epidemije. Dr. Janković je rekao da spljoštimo krivu i na taj način da jednostavno omogućimo našem zdravstvenom sistemu da može da najteže pacijente leči, da njima obrati pažnju u situaciji kada ogroman broj pacijenata, pa bili oni i srednje težine, opterete zdravstveni sistem, onda je ceo sistem i svi zajedno smo u problemu. A kada se pričalo o tom mogućem zatvaranju Beograda, šta u stvari to podrazumeva? Ove mere, je li tako, će se pratiti, rekli ste, i može doći do pooštravanja mera. Jer se razmatralo, čuli smo da je pre 2 dana predsjednik rekao da se on samo pitao, on bi zatvorio Beograd na 7 dana. Jer se razmatrala takva opcija?
O svim opcijama se razgovara, stručni ljudi iz stručno-operativnog tima, iz kriznog štaba daju svoje ideje i razmatra se to. Ovde je najvažnije praćenje kako se epidemija širi i koliko može da se prate ti putevi kako ona stiže do drugih ljudi. Na osnovu tih podataka koji postoje u ovom trenutku, s obzirom da imamo žarišta u mnogim gradovima, procena je da u ovom trenutku takva mera ne bi dala dobre rezultate i da ne bi, s obzirom na drastičnost njenu, ne bi u stvari proizvela ono što želimo. Znači, važno je da ove mere koje trenutno smo definisali, da se skoncentrišemo na njih. Lako ćemo razmišljati o pooštravanju mera ukoliko bude bilo potrebno. Ove mere su jednostavne, ali ih jednostavno treba isprovoditi i stalno misliti na njih. Znam da to nije lako, znam da smo svi već posle, koliko je prošlo, pola marta, april, maj, jun, evo sad smo u julu, stalno s nadom, taman smo razrešili značajan deo problema, ali nažalost nismo. Jednostavno iscrpljeni smo, ali moramo nastaviti sa striktnim pridržavanjem ovih mera, da se fokusiramo na ovaj trenutak, na ove mere. Ja verujem da ćemo na taj način uspeti da usporimo epidemiju i da ćemo ući u neku mirniju fazu. Ja znam da malo prejudiciram stvari, ali... Pričamo. Prva neka sledeća mera koja bi usledila, a koja se tiče, opet kažem, pooštravanja, svi se nadamo da toga neće doći, šta je sledeće što usledi posle ovog? Ovo je nekako, čini nam se osnovno, iskreno svi smo očekivali da će biti malo oštrije. Pa da vam kažem, mi stalno tražimo meru, s jedne strane procenjujemo epidemiološku situaciju, epidemije imaju svoj tok, epidemija španskog gripa je trajala skoro 2 godine. Epidemiolozi na osnovu tih iskustava iz prethodnih epidemija i ovih skorašnjih koji su se dešavali u poslednjih 20-30 godina izvlače neke zaključke i prema njima se ponašaju. Znači, sad uzimamo u obzir i taj faktor da ovaj virus se ne ponaša klasično kao što nauka očekuje i zavisnosti od toga mere se definišu. Ni da ne budu ni preterano jake, ni preterano slabe. Jer ukoliko se iscrpimo pre vremena, onda posle toga u nekim težim fazama imamo problem. I tu je vrlo važno naći tu meru. S treće strane, što je verovatno najmanje važno kada poredimo sa zdravljem, neuporedivo je, ali ekonomsko stanje u društvu je izuzetno važno. Mnogo bogatije zemlje od nas su u velikom problemu, tako da moramo voditi računa i o tome i tražiti taj balans između tih različitih neuporedivih interesa, ali jedni i drugi se tiču budućnosti i naše dece i svih nas, tako da moramo voditi računa o tome i na osnovu svega toga su procenjene ove mere. Međutim, važno je ponovo vratiti priču na maske i na distancu. Sve mere koje mi preduzimamo, bile drastične više ili manje, se svode na to. Mislim da su u ovom trenutku ključne reči maska, da se nosi pogotovo u zatvorenom prostoru, distanca i mislim da je sledeća ključna reč mladi ljudi i njihov društveni život, s obzirom da je svuda u svetu se povećao broj mladih ljudi i ta distribucija između starih i mladih se značajno promenila u odnosu na mart i april mesec, kada je bilo skoro preko 80% starih ljudi koji su bili u bolnicama, sada je više od 50% mladih. Pričamo o američkim podacima, znači u Americi, a takođe je i kod nas to slučaj. Tako da... A jesmo li time što smo u 23 zatvorili neke objekte, kako bih rekla, sprečili da se nastavi deširenje zaraze? Znači, na taj način smo poslali jasnu poruku. I ovim merama o kojima pričamo i ovim razgovorima o kome pričamo. Znači, isto, kažem vam, moramo uzeti u obzir i prirodu mladih ljudi u tim njihovim godinama. Oni drugačije razmišljaju, drugačija je potreba za druženjem. Sve to mora da se uzme u obzir. Strah je manji prosto. Ali, jednostavno, ovim merama, tom zabranom, ovo je prvi nivo kako pokušavamo da do njihove svesti dospe ova ozbiljnost ove situacije i značaj ovih mera. I ovim što ponavljamo istu priču, evo ja danas pričam treći, četvrti put i prethodnih dana jedno te isto, imam problem s tim. Znate, ja nisam naučio da pričam jednu istu priču non stop, ali definitivno ne samo ja, nego i drugi i kolege i ljudi iz grada ponavljamo jedno isto. To govori samo o značaju tih jednostavnih stvari.
Ja sam vas to pitala zato što sam videla da je u nekim gradovima u Srbiji ograničenje bilo do 20 sati. Beograd je išao na 23. Zašto? Pa kažem vam, mi tražimo tu balans između života Beograda, privrednog života, trenutne situacije, svesti ljudi, kako možemo da objasnimo. Na osnovu svih tih faktora procena je da u ovom trenutku možemo na ovaj način da stavimo celu situaciju pod bolju kontrolu. Procenjivaćemo na 3 do 7 dana i vidjet ćemo u zavisnosti od toga da li treba pojačavati te mere ili ne. S obzirom da je taj noćni život u Beogradu možda i najaktivniji u tom periodu, a opet s druge strane je procena da je to veliki rizik i to je u stvari razlog zašto je tako definisano u Beogradu. A koliko smo zapravo ovim merama zaštitili privredni život Beograda koji je ipak okosnica Srbije? Koliko smo mogli, znači daleko od toga da smo uspjeli potpuno da ga zaštitimo. Koliko se nauka u ovom trenutku bavi virusom i celom tom imunološko-epidemiološkom, virusološkom pričom oko ove bolesti, mislim da ništa manje svetski naučnici nisu se orijentisali u pravcu kako razrešiti tu finansijsku i ekonomsku krizu koja se nadvila na celim svetu. Znate, to je jedna izuzetno, izuzetno opasna situacija. Ne zna se koja je opasnija za ceo svet. Da li je ekonomska, da li je ova medicinska i epidemiološka priča. Tako da svi se trude i verujem da će biti Nobelovih nagrada i za jedno i za drugo. Tako da su oba veliki izazovi. Mi imamo dva štaba, jedan koji se bavi ekonomskim aspektima, drugi koji se bavi medicinskim, pa na kraju svi zajedno vodimo računa o tome. Predsjednik je puno govorio, on puno truda ulaže u jednom i u drugom radu jednog i drugog štaba, posebno tog ekonomskog dela i zato verujem, s obzirom na rezultate koje je postigao u prethodnom periodu na osnovu mera koje je donosio, koje su bile izuzetno hrabre i koje mu ceo svet priznaje u vreme kada smo bili u velikoj finansijskoj krizi 2014. pa su uvedene restriktivne mere i dale rezultat, to nama svima daje jednu sigurnost da će i on uspeti da nađe rešenje i u ovoj izuzetno teškoj situaciji. A na nivou grada, koliko je ovo što se do sada dešavalo i dešava se, već počelo da crpi budžet? Jel već imamo dramatične ili... Mi smo odmah napravili rebalans, odmah smo napravili stop za sva ta veće odlive novca koji su jednostavno bili sa ciljem daljeg razvoja Beograda. Čekamo da vidimo kako će se situacija dalje razvijati i u zavisnosti od toga pravit ćemo novi rebalans. Tu pravimo ponovo jednu ravnotežu, jednu procenu da ne zaustavimo ovako sjajan razvoj Beograda koji je u prethodnim godinama postojao ili ako ga i malo usporimo da u trenutku kad se vratimo u neku normalu da možemo vrlo lako i brzo da nastavimo. Znači, ništa Beograd nije izolovaniji u odnosu i na Srbiju i na ceo svet. Svi imamo ekonomski problem pored toga što imamo problem sa virusom. Sad, ja vas malo pitam o medicini, malo vas tretiram kao gradonačelnika i tako. Da, da, malo odmorite me malo kad me pitate o medicini. Opet ću malo da vas vratim na okupljanja. Šta znači zabrana okupljanja na otvorenom većeg broja od 500? Šta to znači, na primjer, za Adu, za neka izletišta gde se ozbiljniji broj skupi, a opet je veća i površina? Da vam kažem, ovo su pitanja i za gradonačelnika, i za lekara, a i za sociologa. Znači, ovo je idealni ste skoro, pa da ste sve. Ovo je, pored ostalog, i sociološko pitanje. Ljudi su navikli da se rade cele godine, da se iscrpe, a da na kraju imaju odmor i da se skupe novu snagu za sljedeću godinu. Ovo je epidemija, ovo je pandemija. Ona ima elemente elementarne nepogode. Ona ima elemente zemljotresa, poplave, čak i ratnog stanja. Znači, sve to moramo uzeti u obzir. Pričali smo da turizam moramo orijentisati prema našim bogatstvima, prema našim destinacijama, a Beograd je prebogat takvim stvarima. Ja sa mojom saradnicom Katarinom Kulić radimo na ekoturističkom vodiču Beograda. Ne možete da verujete šta sve imamo u Beogradu. Znači, 10 velikih šuma, 8 jezera, 8 različitih plaža, Avalu, Kosmaj. Puno ima mesta i jednostavno, ovo je mali uvod, pozivam sugrađane da se rasporede. Ne moramo svi ići na Adu.
ako već idemo i taj određeni broj koji ADA može da podnese, da se tamo nađu, da se vodi računa o distanci, da se vodi računa o nošenju maski i na taj način da ne dovedemo sebe u rizik. A čekajte, zašto maska napolju, Nadi? Uvek ako imate blizak kontakt, uvek je važno da nosite masku i na taj način ćete smanjiti verovatnoću. Rizici su različiti. Znači, pričamo o najvećem riziku, ako ste u zatvorenom prostoru, ako smo blizu, ako pričamo u bliskom kontaktu bez maske, to je najveći rizik. Najmanji rizik. Znači, sve što više povećavamo i čvrstinu maske, to je njenu mogućnost da prođu čestice i virus kroz nju, pa preko distancije... A šta znači čvrstina maske? Čete kažete da su neke kvalitetnije? Sigurno da imate različite vrste maski koje povećavaju tu verovatnoću. I to ću vas kazniti. Ali pazite, to je suštinski, nije to u ovom trenutku značajno. Ako pričamo o maskama, mislim da je važno skrenuti pažnju da perive, troslojne maske su naša budućnost. Definitivno će to biti stil oblačenja, kako stvari stoje, da vam kažem. Samo za Adu da vas pitam, kako će to, ja govorim Ada, zapravo mislim na sva beogradska izletišta, kako će to funkcionisati u smislu, će neko reći, ok, to je sad to koje je prošao, ispunili smo brojku, da ne kažem kvotu, ili kako to može da se meri? Znači, kao što ste rekli, u ovom trenutku su ove mere propisane. I ovim sugestijama, objašnjenjima šaljemo poruku sugrađanima kako da se ponašaju. Ukoliko se pokaže da to ne je dobra mera, sljedeća mera je da se zatvaraju parkovi, da se zatvaraju i takva mesta. Ja duboko verujem da neće biti potrebe da na taj način štitimo zdravlje nas samih od nas samih, razumete? Tako da je to sljedeća instanca. Naravno da po Adi ne možemo da brojimo ljude i da ne možemo da ogradimo sada celokupnu Adu pa da kažemo pustit ćemo tamo 500 ljudi i to je taj broj. Ali moramo voditi računa svi zajedno da na tim prostorima ne bude preterano puno ljudi, da se raspoređujemo s obzirom da sam naglasio da je neverovatno da nismo svesni koliko prirodnih bogatstava i divnih mesta imamo. Možda ćemo, nažalost, ili na sreću imati prilike da ovog leta i sljedećeg leta to bolje proučimo i da uživamo u našim lepotama. A šta znači ove mere, šta znači za svadbe, za tako neke slične proslave, budući da i tu ograničen broj, pogotovo za proslave koje se dešavaju unutra, istina i napolju? Jasno. Primenjivaće se ove mere koje smo rekli. U zatvorenom prostoru 100 ljudi nose masku, imaju distancu. Ako mogu te mere da se ispoštuju, onda će se održavati takvi događaj i takve proslave. A čekajte, ali recite mi, proslava, samo da vas pitam, evo recimo svadba. Kako će to sa maskama? Bez obzira što slažem se da bi trebalo, ali nekako, onda ko će da isključi da će se ljudi, da se neće grliti na takvim dešavanjima? Ovo je možda više pitanje za Kusturicu i za nekog filmskog reditelja, kako bi to moglo da izgleda u tim okolnostima. Ove okolnosti niko od nas nije mogao da predvidi, niti da zamisli, snalazimo se u ovim okolnostima svi. Jednostavno, znam mnoge svadbe da su otkazane, kvalitet života svih nas u različitom aspektu je poremećen. Znači, danas sam isto pomenuo, zamislite nekom kome se rodilo dete u ovakvim okolnostima, znači niti je ko mogao da im čestita, niti da se raduju, niti da proslave svadbe, odrasli ili stariji penzioneri koji su bili u kućama zatvoreni koliko dugo zbog svoje bezbednosti i drugih. Znači, u različitim aspektima života morali smo da pravimo kompromise, moramo da razmišljamo i da tražimo moduse kako u ovim okolnostima da zadržimo te neke stare načine koji su nas relaksirali, koje su nas veselili, kako smo se družili, slavili, proslavljali, ali jednostavno vodeći računa na dve osnovne mere, a to su maske i rastojanje. I kad pomenuste maske, nošenje maski prema novoj odluci postalo je obavezno i u gradskom prevozu i svim zatvorenim prostorijama, bez izuzetka. Milica Milovanović, koleginica iz jutarnjeg programa televizije Prve, proveravala je ima li maski na tržištu dovoljno za sve, koje će sada morati da ih nose i kako se sada kreću cene.
Mi već nekih 15 minuta stojimo ovde u apoteci, čekamo uključenje i svako ko uđe dolazi da kupi masku, velika je navala, a kako se kreću te cene, reći će nam moja sagovornica Tanja Ćirić, ona je farmaceutkinja. Evo ja primećujem, svi kupuju, ako ne maske, onda dezinficijence. Koja je razlika u navali na početku epidemije i sada? Navala na početku pandemije je bila svakako velika i izazvala je veliku nestašicu svih tih sredstava za dezinfekciju. Nažalost, mislim, došlo je do nestašice. Sada u međuvremenu su se pojavili svi ti preparati, tako da smo jako zadovoljni koliko imamo priliku da pomognemo ljudima u borbi protiv ovog virusa. Međutim, cene su na početku skočile i bile su zaista veće, oni su se žalili, bili su nezadovoljni, ali sad se situacija promenila. Mislim da smo stekli neko iskustvo u međuvremenu i cene su zaista pristupačnije. Koliko koštaju maske ove hiruške, koliko koštaju epidemiološke maske, one su malo bolje? Zavisi od apoteke do apoteke. Od 50 dinara pa najviše koštaju obične maske hiruške, a epidemiološke od 200 pa nadalje. I da vas pitam ponovo za nošenje, dolazi do neodumica. Građani misle da maske koje su epidemiološke N95 i slično mogu nositi više dana, međutim to nije tako. To nije tačno, to je dezinformacija koja kruži. Mi smo istraživali i došli smo do zaključka da se te maske, mislim, koriste jednokratno, samo traju više sati u odnosu na običnu hirušku masku. Takođe, postoje mnogo veća zaštita ako se one nose, jer štite preko 95% čestica one štite, da kažem, da ne prođu do naših disajnih puteva i samim tim su bezbednije. I koliko sati može da se nosi ova hiruška maska, koliko ta epidemiološka? Hiruška maska 2-3 sata, epidemiološka oko 10 sati. Mi ćemo svakako pričati o maskama. Ja ću samo da iskoristim nekoliko trenutaka da vam kažem najnovije podatke koje se tiču novozaraženih. Da je novozaraženih 325 osoba od 7434 testiranih. Nažalost, 8 lica je preminulo u posljednje 24 sata, a 86 je na respiratoru. Ne znam da li za ovo treba neki komentar, ali prosto da vas pitam kao lekara, je li ovo brojka koja treba i više da nas brine ili ide malo na bolje? Znači, prvo, ne možemo preći preko 8 umrlih ljudi. Naravno. To je prva stvar koja jednostavno sve nas prvo potrese, a onda posle toga malo nas i u podsvesti negde uplaši, jer svako od nas može da bude jedan od tih ljudi. I jednostavno to je nešto što naš prvi utisak je uvek to i neka želja da se tim ljudima izrazi saučešće porodicama s obzirom na ovu nesreću koja nas sve zadesila, a njih je to najviše. Sljedeća stvar koja se tu odmah privećuje, to je veliki broj testiranih koje Srbija radi na dnevnoj bazi, na danas nešto manje nego prethodnih dana, ali još uvek je taj brojka mnogo veća nego bilo koji od zemalja u okruženju. I treći utisak da se ta brojka pozitivnih održava, treba sad statistički preciznije izračunati, ali na prvi pogled deluje da se održava, što verovatno i znači da 80 i neki procenat njih pozitivnih je u stvari u Beogradu. Tako da, verovatno ili je blagi pad ili je tu negde kao prethodnih dana. Dobro, koliko se... I također, izvinjavam se, značajan podatak tih 85 ljudi na respiratoru, to je ono što se održava u odnosu na prethodni dan. Vratit ćemo se sada na priču koju smo malo pregledali, maske. E sad, iskoristila bih to što imamo hirurga u studiju, da nam kažete, viđemo ljude koji ovako spuste maske ispod nosa i misle da su se tako zaštitili. Zapravo, na taj način nisu baš mnogo učinili za svoje zdravlje i za okolinu. Da, naravno da je na taj način postoji značajno veća šansa i da prenesete nekom drugom i da sami ovaj dobijete. Kad rekao ste kao hirurg, ja često kada ili zaboravim da imam masku, s obzirom da imam naviku, a s druge strane tražim kapu, jer mi u sali operacije imamo i hirušku kapu. Ponovo naglašavam da su perive maske, troslojne perive maske, nešto što pre ili kasnije u ovoj epidemiji će morati da zameni ove maske. I mislim da su dovoljne... A perive su one pamučne, to koje se peru toga? Kvalitetnije. Ja sad ne znam tačno kako se taj kvalitet procenjuje, ali je sigurno da postoje standardi i mislim da je to
i sa aspekta zaštite i sa aspekta ekologije, s obzirom da ne bacamo ove maske stalno, i sa aspekta finansijskog, da to jednostavno mora da postane budućnost. I da makar u epidemiji da razmišljamo o tome. A Boga mi vidim da su neki to koriste kao modne detalje, tako da... A kad kažete te perive maske, ja ih zovem pamučne, verovatno kako pogrešno, god, izvinjavam god. Se ako, ukoliko grešim, ali znači njih možemo neograničen broj puta, jeste mi pravo, kad ih stavimo u toku dana, mi možemo ceo dan da ih nosimo. One nisu kao ove kratkoročne. Da, njih možemo da nosimo duže. Postoji procedura koliko, u zavisnosti od njenog kvaliteta, koliko puta može da se opere. Imaju, svaka može... i preciznije da se definiše s tim da se zna broj puta koliko može da se opere i na taj način ćemo, kažem, značajno unaprediti celokupni koncept oko ovoga. Ovako smo stalno u nekom razmišljenju da li smo je bacili, gde smo je bacili, da li možemo sledeći put da je upotrebimo, ne možemo i tako dalje. I vidim da mnoge i ambasade i ambasadori nose, ljudi u svetu. Mislim da je i kod nas vreme da više pažnje obratimo na taj način i mislim da će nas dovoljno štititi, a da će, kao što sam i rekao, i ekološki i finansijski biti prihvatljivi. Bez obzira što čujemo da u apotekama ima hiruške maske da se kupe, prosto ovo već dugo traje i finansijski iscrpljuje. Takođe, ove maske kada nosimo po ceo dan, to više nema efekat u nekom trenutku. Zavisi sve ove koje, pazite, da ja, ja nisam stručnjak za maske, jasno. Ali ove klasične hiruške maske jednom nosite, posle toga ne biste trebali više. Ali sve zavisi, različitog su kvaliteta maske, različiti su tipovi masaka koje se koriste, tako da generalno, kažem, treba voditi računa o svemu tome i polako prelaziti na ove pamučne perive ili kako god ih vi i ja nazvam. Ono o čemu se itekako pričalo poslednjih dana jeste i da li ima dovoljno testova u COVID ambulantama. Kolege iz jutarnjeg programa Prve televizije i to su proverile jutros. Pitanje koje sve muči ovih dana i dosta se priča o tome, stižu razne informacije. Ima li Srbija dovoljno testova na koronavirus? Govorimo o PCR-u. Da, činjenica je da je povećan broj korona zaraženih u svetu, pa samim tim i kod nas, i da je automatski aktuelno pitanje testiranja. Da podsjetim da je po broju testiranja u prethodnjih 7 dana Srbija ima 3 puta veći broj testiranih u odnosu na 4 zemlje u regionu, kao što je Crna Gora, Hrvatska, Slovenija i Albanija. Dakle, sve ove 4 zemlje imaju 3 puta manje testiranih u odnosu na Srbiju prošle nedelje. U Srbiji je testirano 50.797 osoba. Takođe, kada pogledamo broj testiranih u odnosu na 100.000 stanovnika, u Srbiji je prošle nedelje testirano 730 i po tome smo najbolji u regionu. Naprimer, Rumunija ima 427 na 100.000, Slovenija 305. Kad je u pitanju broj testova, apsolutno imamo dovoljno testova. Trenutno imamo oko 200.000 testova i mi ne dozvoljavamo da broj testova padne na neki broj koji će postati problem. Mi smo već sada nabavili nove testove koji stižu za 7 dana, bez obzira na ovoliki broj na zalihama. Institut za javno zdravlje Batut svako jutro proverava broj testova na celoj teritoriji Srbije u svim laboratorijama, institutima i procenjuje njihove zalihe i u skladu sa dnevnim potrebama se šalje. Dakle, svakodnevno proveravamo i svakodnevno se šalje. Ja moram da vas prekinem. Zbog čega se onda događa da u nekim ambulantama u unutrašnjosti imamo problem da po dan, dva, tri nemaju testove? Dakle, ne radi se o testovima, to sam tako kažem. Radi se o brisevima i potrošnom materijalu. Neke laboratorije nisu dobro procenili broj briseva, imali su, dakle, veću potražnju i zbog toga sada Batut svako jutro, pored testova, proverava da li imaju dovoljan broj briseva i potrošnog materijala i to šaljemo takođe svakodnevno. Dakle, problem nije bio sa testovima, već je bio problem sa brisevima. I često, takođe su pozivali i fond, kada ih mi pozovemo, oni kažu ne, nisu u pitanju testovi, već brisevi. Koliko ste zadovoljni funkcionisanjem medicinskih ustanova u Beogradu, pre svega mislim na domove zdravlja, na COVID ambulante? Pa moram da vam kažem da od marta, od kad je sve ovo nastalo do sada, da najblaže rečeno sam fasciniran kako funkcioniše naš zdravstveni sistem u ovakvim okolnostima. I to je pre svega jedan ovako generalni utisak. S druge strane, sam fasciniran koliko je uspeo fleksibilno da se prilagodi ovim novim okolnostima.
sistemi u koje je mnogo, mnogo više novca se ulagalo i ulaže na dnevnoj bazi, kao što su američki, nemački, zapadnih zemalja, nije pokazao bolje rezultate nego ovaj naš sistem koji je jednostavno na osnovu okolnosti istorijskih koje stoje iza nas iza njega stoji toliko mnogo manje novca nego iza ovih zdravstvenih sistema. Tako da je to jedan generalni utisak. Sljedeći da je u prethodnim godinama bilo pravi izbor da se u infrastrukturu i opremu bolnica i domova zdravlja ulaže novac, tako da smo relativno spremni dočekali taj moment, ali sad utisak koji je potpuno iznad svega toga, pre svega veliku zahvalnost i divljenje kolegama i lekarima i sestrama i ostalom osoblju u bolnicama, domovima zdravlja koje su ovim iscrpljujućim mesecima pokazali. Međutim, činjenica je da viđamo redove ispred doma zdravlja, ispred domova zdravlja, ispred COVID ambulanti. To je nešto što je nemoguće u situaciji u kojoj jesmo. Znači, ja sam rekao, mi smo u epidemiji. Ovo je elementarna nepogoda. Ovo je vrsta zemljotresa, poplave. Znači, virus se ponaša, pročitah malo pre neki članak iz Harvard univerziteta, prva rečenica je ovaj virus je izuzetno lukav i ne znamo kako će se ponašati. Znači, ovaj novi talas nije mogao da se predvidi. Vidimo kako se to dešava svima u svetu. Pominje se situacija da jednostavno u nekim prostorijama gde je bilo 10-20 ljudi iz nekih volševnih razloga su svi zaraženi. Znači, tako da se jednostavno epidemija rasplamsala i nažalost ovo je neminovnost. Međutim, zdravstveni sistem i dalje to dobro radi i dobro amortizuje. Vidite koliko je primljenih, vidite koliko je ljudi u bolnicama, svaki dan se povećava kapacitet, sljedeća bolnica se uključuje. Spremamo sada i arenu da primi nove pacijente ukoliko bude bilo potrebno. Tako da idemo korak ispred. Arena nije isto što je nekada bio sajam, zapravo ovo je baš bolnica. Nije ideja da to bude kao sajam za zdrave pozitivne pacijente, bez simptoma, da, nego za pacijente, ali važno je samo da uspevamo da idemo korak ispred epidemije koja se ponaša vrlo nepredvidivo i plamen se razbukta u jednom trenutku, ovim merama ga gasi. A koliko treba da nas brine to što se uključuje i arena, jer u onom, u istom talasu sada već, ali da kažem u onom prvom piku, nije bila upotrebljena, angažovana, kako da kažem. Da li to znači da smo mi sada u lošijoj situaciji ili prosto su se neke druge... Mislim da nije to poruka. Poruka je da idemo korak ispred epidemije i da moramo svi zajedno da se ponašamo ozbiljno, da se pridržavamo mera i na taj način da omogućimo zdravstvenom sistemu da radi svoj posao i da može da leči pacijente i da smanjimo taj pritisak na bolnice i na domove zdravlja. Najveći broj sada, to jest veliki broj, je mladih ljudi koji imaju zapaljenje pluća. Verovatno ima i puno, ja sad nisam u bolnicama, pacijenata koji su granični, ali s obzirom na ove sve okolnosti, ako neko ima zapaljenje pluća, vi ne možete tek tako lako da ga pustite kući. Tako da je veliko opterećenje za lekare, za sestre, za sve koje rade, a na krajnjoj liniji za broj postelja koje su zauzete. O novcu smo slušali samo da nam se ne dogodi italijanski scenario. Bogu hvala, izbjegli smo ga. Jesmo li se mi potpuno udaljili od takve mogućnosti? Može li to sada da nam se dogodi? Ova epidemija sigurno će imati svoj tok od godinu i po do dve dana, ukoliko se ne pronađe vakcina. I ukoliko se pronađe vakcina, pitanje je da li će to biti tip vakcine kao za grip, pa da svake godine morate da je korigujete. Tako da ima puno različitih scenarija. 144 naučne jedinice u svetu se bave istraživanjem vakcine. U tri centra su vrlo blizu pronalaska vakcine, ali to je nešto o čemu sada ne možemo da razmišljamo, niti preterano da se nadamo. A što je neka realnost kad bi moglo da se desi? Ja mislim da bez godinu dana teško, ali sad je to procena različite. Čitamo različite informacije o tome. Kada kažemo
dobro, to ćemo posle da ostavimo, da vidimo malo da ne bude da se samo bavimo Beogradom. Mi smo malo prošetali po Srbiji da vidimo tačije kolege sa Prve televizije. Pretpostavke su da se kolektivni imunitet na virus korona stiče onog momenta kada bar 40% populacije razvije antitela. Koliko smo mi daleko od toga, šta će nam doneti prokuženost i kada možemo dostići nivo kolektivnog imuniteta, u Novom Sadu proveravao je naš Dejan Bajić. Jedni se pridržavaju mera, drugi se ne pridržavaju. Jedni strahuju, drugi ne. Ipak, čini se da se svi potajno nadamo stvaranju tog kolektivnog imuniteta. Mi smo spravili jedno malo ispitivanje na nivou, samo na antitelima, ne na način, u odnosu na ćelijski imunitet, i to je negde oko 5% zaražene populacije. Zbog opšte populacije, znači naših građana, je preležalo ili trenutno boluje od različitih oblika COVID infekcije. Republički prosek daleko je od željenih 40% za stvaranje kolektivnog imuniteta, a na nivou Vojvodine on je još i niži. To pokazuje ova nacionalna studija, preliminarni podaci koji su izašli juče, da je negde oko 3% populacije Vojvodine najmanju ruku već prokuženo ovim novim virusom. Dakle, u Srbiji treba da se prokuži još oko 3 miliona ljudi na do sada već prokuženih 350.000 kako bismo stvorili kolektivni imunitet. Čini se, daleko smo. Šta je ono što su preporuke za stanovnike Srbije? I dalje minimalno zaražavanje. Nažalost, mi vidimo iz podataka koje daje Institut za javno zdravlje. Ovi koji plaćaju da bi putovali u inostranstvo zbog raznih razloga, turističkih, profesionalnih, od njih 28 do 10 je zaraženo. Što znači da je aktivnost virusa strahovito velika u opštoj populaciji. Poštovanje mera ostaje imperativ, jer do jednog momenta virus sigurno neće nestati, a taj moment biće spektakularan. Smatra se da će proizvodnja 1,2-3 vakcina biti najveći tehnološki ispit za celokupnu ljudsku populaciju od kako postoji. Atomska bomba, nosači aviona, slanje ljudi u svemir je ništa sprem proizvodnje unutar 3 ili 6 meseci 5 milijardi doza vakcine, prenošenje na sva mesta, davanje i na taj način zaštita populacije. Juče smo čuli doktora Kona koji je rekao da smo otprilike negde na, mislim da su to pretpostavke, da to nije baš potpuno pouzdana informacija, ali da smo otprilike 10% zaraženosti. Koliko smo daleko od sticanja kolektivnog imuniteta? Ranije se pričalo 60 do 70, tu sad se već pominje 40 je dovoljno. Šta je zapravo... Ja sam i počeo, pa sam posle prekinuo, zaboravio sam ovaj misao do kraja, da epidemija traje godinu i po do dve dana i imaće svoje skokove, pikove, padove, teže faze, mirnije faze i jednostavno ako se pre toga ne bude pronašla vakcina. Sećam se prvog obraćanja kancelarke Merkel koja je rekla neminovnost je da 60, 70, 80% od naše populacije u narednom periodu se sretne sa virusom i neko od njih oboli. Tako da je jednostavno to scenario koji je bio predviđen i o kome se razmišlja. Ali je vrlo važno da dostignemo, ako budemo dostigli taj imunitet kolektivni u nekom razumnom periodu, a da ne opteretimo zdravstveni sistem i da nemamo preterano puno teških i najtežih pacijenata, onda bi se na taj način ušli u mirniju fazu borbe sa virusom. A malo je sporno i to, ili bar mi, laici, nismo preterano razumeli, antitela. Da li su ljudi koji su imali da kažem, blage simptome ili ih gotovo i nisu imali, stekli imunitet, da li on malo trajni ili su to sve informacije koje još uvek ne možemo ni sa sigurnošću da... Da, ima tu puno informacija koje su čak neke kontradiktorne i tako i opterećuju naučni svet. Ja tu najviše slušam doktora Srđu Jankovića, on je sjajan imunolog. Ovde je pitanje da li otpornost prema ovom virusu stičemo celularnim ili imunitetom antitelima. Nije do kraja jasno, verovatno je celularni taj imunitet, tu ima puno nijansi. A što znači, to znači? Pa to su faktički nisu ta antitela koji se na taj način mere, nego su neki drugi parametri gde se u stvari te određene ćelije imunog sistema zadužene za odbranu od ovog virusa. Znači, postoje tu različite teorije. A što to znači? Može li se ponovo? Pazite, ovdje se već ograđujem, ovdje pričam kao gradonačelnik koji je bio lekar.
Danas sam čitao jedan rad koji kaže da je ipak jako mala verovatnoća da neko za godinu, dve dana, dva puta obolio od ovoga virusa. Dobro, to je ovako nekako malo bilo je puno spekulacija, ali ja mislim da je ovo ima naučnu osnovu. Ima puno zbunjujućih stvari i u samoj imunologiji u ovom trenutku oko cele ove priče, verovatno zato što nam nedostaju neke slike. Kad se to bude sve, onda će spojilo u jednu celovitu sliku, bit će jasnije. Ali nauka tu napreduje i to je ono što u stvari treba da bude poruka građanima i Srbije i Beograda. Nauka tu ipak pravi brze iskorake i to je ono što će nas na kraju spasiti. Još malo ćemo vidjeti, da ne kažu kako smo lokalisti, kako smo se samo bavili Beogradom. U Vranju i dalje na snazi vanredne mere. Od 98 testiranih, 18 osoba je pozitivno na COVID-19. Epidemiolozi ocenjuju da je došlo do blagog pada broja zaraženih, ali da je situacija i dalje nepovoljna. I samo da vam kažem, ovo je bio presek od juče, znači ovaj koji se desio danas posle tri, odnosno u tri, tako da su ove brojke možda već zastarele. Ovi kafići su svakog dana popodne bili prepuni gostiju. Sada, kao što vidite, sve je skoro prazno. Očigledno da su Vranjanci nakon uvođenja vanrednih mera vrlo ozbiljno shvatili situaciju sa koronavirusom. U kafićima, restoranima i prodavnicama Vranjanci nose maske i drže rastojanje. Međutim, u redovima ispred banaka, jedan pored drugog. Pa no, ovako je na metar najmanje. Ali... Pa jel ima metar? Pa da merimo. Hajde. Nema, baš nema. Da popijemo kafu. Ali držite je odstojanje. Odstojanje, da. Restorani i kafići rade samo do 20 sati, a tokom vikenda biće zatvorene i sve zelene pijace na području Vranja. Sa inspekcijskim službama naša patrola obišli sve ugostiteljske objekte na teritoriji grada Vranja i mogu da kažem da su svi bili zatvoreni u 20.00, svi su poštovali radno vreme, tako da za sada nije bilo potrebe za kažnjavanjem. Prethodnih dana broj zaraženih bio je iznad 30% od broja testiranih. Prema poslednjim podacima pao je na 23%. Što se tiče trenutne epidemiološke situacije na teritoriji grada Vranja, ona je svakako još uvek nesigurna. Međutim, što se tiče broja novoobolelih, u odnosu na prethodni period imamo neki blagi pad. Što se tiče testova, imamo dovoljno testova. Sve naše COVID ambulante na okrugu su snabdevene podlogama. U COVID bolnici u Vranju trenutno je smešteno 95 pacijenata, a mesta ima za još 24. Među obolelima nema dece. Sada nekako u ovo doba i Beograda i Srbija opusti, ljudi često odu na odmore. Sada je potpuno drugačija situacija u Beogradu, vrvi kao da nije vreme godišnjih odmora. Mislim, prilično za očekivati. Koliko nam je sve ovo promenilo život? Pa generalno u raznim sferama, možda u svim, će COVID promeniti život i velikih gradova i svih nas. U vreme španskog gripa i u vreme epidemija tuberkuloze 1890. do 2010. godine dešavale su se mnoge promene koje su danas naša svakodnevnica, a koje su se tada u stvari odigrale, a mi smo ih prihvatali i ne primećujemo. Razvio se tada u to vreme kanalizacioni sistemi u velikim gradovima s obzirom na širenje infekcije. Pre toga ih nije bilo. Čak su se promenili i koncepti infrastrukture stanova sa mnogo više prozora i sa mnogo više provetravanja s obzirom na to da je u vreme tuberkuloze i u vreme španskog gripa se pokazalo da su to mere koje su pomagale ljudima. Takođe, jedna ružna navika koju danas potpuno smo prihvatili kao nešto najružnije, a to je da se pljune na ulici, to je iz tog vremena. To su neke navike koje pre toga su postojale i tada se svet samo u tom segmentu toliko promenio. Danas od toga da ljudi rade preko na daljinu, preko interneta, od toga da će verovatno više voleti da žive na periferiji gradova, ne u gradskom jezgru gde je najveća gustina, preko druženja i kontakata s ljudima, putovanja, turizma koji je stvarno se razbuktao strašno u celom svetu. Sve su to samo neke stvari koje mi padaju na pamet u ovom trenutku na koje COVID sigurno utiče i koje će promeniti naše navike. Recite mi, kad srećete Beograđane ovih dana, da ne kažem danas, juče, šta im kažete, šta vas pitaju?
Pa znate šta, svi su malo zabrinuti, moram da priznam, ali to na određeni način i šalje jednu poruku da se ponašaju odgovorno, da shvataju ozbiljnost situacije. Ja opet s druge strane razumem sve njih i sve nas, da je jednostavno smo bili u jednoj fazi koja je bila izuzetno teška, pa smo morali malo da skupimo snage, da se koliko toliko relaksiramo, pa ponovo sada opet imamo ovaj nalet i opet jednu tešku situaciju. Važno je da budemo solidarni, izuzetno je važno da budemo složni. U ovako teškim situacijama u stvari na taj način pokazujemo zrelost. Društva koja su polarizovana, preterano, neće preživjeti ovakve stvari, neće biti dobro nikome. Znači, dajte da se sada konsolidujemo, da se svi zajedno izborimo, da rešimo ovu situaciju, lako ćemo se posle raspravljati i pametovati ko je pametniji. I da nosimo maske i da održavamo distancu. To su tri najvažnije poruke. Maske, distanca i mladi ljudi da jako vode računa o tom socijalnom kontaktu, u druženjima. Znam da je to važno, znam da je to nasušna njihova potreba, ali u ovom trenutku najviše je mladih ljudi koji su bolesni sa teškom kliničkom slikom. Molim vas, čuvajte se, pazite, bolje da ne vidite koliko teško bolesnih mladih ljudi ima. Hvala vam i kao gradonačelniku i kao doktoru na ovom vremenu odvojenom za gledaoce televizije B92. Hvala vama što ste me pozvali. I vas pozdravljamo, mi se vidimo i sutra. Doviđenja.